U svim poštama širom Srbije danas je počelo prijavljivanje za novih 30.000 vaučera u iznosu od 5.000 dinara za letovanje u Srbiji. Ono što je potrebno jeste da odete do vama najbliže pošte i podnesete dokumentaciju. Sada, kao što vidite, nemate više izgovor da negde odmorite, makar to bilo i u našoj zemlji. Kako je saopšteno iz Pošta Srbije, tokom prošle nedelje vlada Srbije izdvojila je dodatnih 150 miliona dinara za novih 30.000 vaučera za odmor na domaćim destinacijama, sa više od 2.000 ugostiteljskih objekata u ponudi u okviru trećeg ciklusa prijavljivanja. Ovo sam čovjek, pa idemo svom trošku, a u stvari kad odmatoriš, uglavnom ne ideš nigdje, tako da hvala lepo za vaučere. Dobra je to ideja i sigurno trebam pomoći, treba se kretiti u okviru države, sve je to u redu. Međutim, ja nisam od otih. Da li se prijavljujete možda za ove vaučere za letovanje u Srbiji? Pa prijavljujemo se, ali nismo uspeli da ih dobijemo. Jednom sam samo uspela i više ne. Evo sad sam već bila, tako da neću ni koristiti i to je to. A zbog čega ste dobili obrazloženje, niste dobili? Pa prodali smo. To je bio razlog. Evo, danas je raspisano, znate, za novih. Čula sam, ali neka, nek dobiju sad ovi sljedeći što budu išli, mi smo naše odradili, tako da... Da li ste zainteresovani da iskoristite ovih 5.000 dinara za letovanje u vidu vaučera što država deli? Za letovanje u Srbiji? Pa, šta znam, nemam vremena. Ne radim, nemam vremena, tako, a bi uze, što da ne. I vam se čini to kao dobra ideja? Da, naravno. Ideja odlična. Fantastična, ali momentalno nisam zainteresovan. Pošto supruga radi, još nismo odlučili gde ćemo, ni šta ćemo i tako. Pa znaš šta, to nije loše, ali moja penzija je jako mala i ja ne smijem da se usudim. Da zovem nekoga, jel, ima tu troškova još jako puno, sem tih 5.000, to je lepo. Pazi, daleko od toga da nije. Imam možda do pola puta, a posle nemam da se vratim. A? Jeste se možda prijavljivali za ovih 5.000 dinara za letovanje u Srbiji? Nisam. Zbog čega? Nećete da letujete ovdje da iskoristite? Pa ne, nije mi potrebno. I to je to. Pre nekoliko godina smo uzeli tako vaučer i onda tamo gdje smo stanovali, oni su to obračunavali kao šta ja znam skuplje. Nisu u toj ceni kao što je vredio, nego skuplje. Pošta Srbije, pored evidentiranja, obezbeđuje i dostavu vaučera na kućne adrese korisnika u vidu vrednosnih pisama, dok se korisnici pozivanjem kontakt centra Pošte Srbije mogu informisati o statusu svojih prijava i uslovima korišćenja vaučera. Od početka godine kroz tu podsticajnu meru vlada Srbije uložila je 600 miliona dinara u srpski turizam, raspodelom 120.000 vaučera u dva ciklusa. Najtraženije destinacije do sada su bile Soko Banja, Zlatibor, Vrnjačka Banja, Sijarinska Banja, Ribarska Banja, Gornja Trepča, Divčibare, Kopaonik, Banja Vrujci i Banja Koviljača. Kako navode iz Pošta Srbije, o velikom interesovanju najbolje govori podatak da je u drugom ciklusu, odnosno u maju, na šalterima pošta svih 20.000 prijava evidentirano za nepuna dva sata.